ne možemo očekivati od Stanića da i ovo odbrani, ali to je momak koji pravi čuda, da vidimo. I opet Stanić, neverovatan momak. Kakvo golmana imamo, Stanić je odbranio sedmerac. Neću ništa da kažem do kraja, da li je ovo zaista odbrana utakmice. Ne čuje se više ni publika, Ilić se vrati u igru, mislim na Nemanju Ilić, evo Momira, prolazi Momir. I pravi faul u napadu. Kakva greška, još 40 sekundi do kraja, zašto je ovo sad uradio Ilić? Pogodak za Ruse, pogodak za Ruse, Šiškarev traže Rusi da se zaustavi vreme. Neverovatno, imali smo čistu poziciju, 50 sekundi do kraja, dva gola više i loptu. Šiškarev gol, sada treba da pogledamo samo semafor, prekršen nad Ilićem i timeout. Ljut je Kulešov, teška situacija za njegovu reprezentaciju, ali treba izdržati još ovih 20 sekundi. Da čujemo Vranješa. Nemojte, nemojte da idete preblizu, idi malo vamo, od 7 sekundi. Ako uđete u neku situaciju, šutni u pizdu materinu, pizdu materinu. Stojković smiruje Nenadića, ali ovo je deo te atmosfere i tog zajedništva koje nam, nadam se, donosi veliki trijumf u Astrahanu. Nikako da vidimo taj semafor, koliko sekundi do kraja, neko je pomenuo 7 tokom našeg timeouta. Ilić i Nenadić. 5 sekundi do kraja. Jao, šta uradi sada Ilić? Ali oglasila se sirena, još će verovatno biti to bacanje za Ruse. Pa će utakmica biti gotova, evo to pokazuju i Slanđani. Pokazuju sada naši gde je bila greška u koracima, neverovatno. Iliću sada crveni karton zbog bačene lopte, potpuno ispravna odluka Islanđana, napravio korak i onda bacio loptu namerno da bi sprečio kontru Rusa. Mislim da se niko sada ne ljuti na Ilića. Treba postaviti taj blok, mada mislim da iz ove pozicije zaista niko ne može da da gol, pogotovo ne majstoru kakav je Darko Stanić. Šutiraće Gorbok, isteklo je vreme. Bez obzira što je sada i Levšin krenuo napred, nema dodavanja, može Gorbok samo da dobaci loptu do našeg golmana. To je učinio Stanić i ovo odbranio. Pobeda reprezentacije Srbije. Pobeda reprezentacije Srbije, jedna od najvažnijih u poslednjih godinu dana, i sada smo opet gospodari svoje sudbine u poslednjem kolu u Nišu protiv Bosne i Hercegovine. Dovoljna je pobeda za plasman na evropsko prvenstvo, 29-28. Briljantni Darko Stanić u drugom poluvremenu omogućio svojim saigračima da dođu do ovog vrednog trijumfa i do pobede koja nas ponovo vodi na prvo mesto u kvalifikacionoj grupi za evropsko prvenstvo. Neću sad pojedince isticati i broj njihovih golova. Važno da je Srbija pobedila u subotu. Igramo u Nišu protiv Bosne i Hercegovine i tu utakmicu možete pratiti u direktnom televizijskom prenosu, a Rusima ostaje da pobede Austriju u poslednjem kolu i tako i oni obezbede plasman na evropsko prvenstvo u Danskoj.